Dobro veče, gledate Dnevnik, na početku vesti koje su obeležile poslednji dan jula. Nakon višesatnih zadržavanja na Merdaru, situacija je normalizovana. Čeka se u proseku od 10 do 15 minuta. Policija Kosova uhapsila jednu osobu u Đakovici koja se sumnjiči da je provalila u stan povratnice Dragice Gašić. Potvrdio je za Radio Slobodna Evropa sekciju na albanskom portparol kosovske policije u Đakovici Nuset Đukaj. UNESCO-ov komitet za svetsku baštinu jednoglasno odlučio da srpski srednjovekovni spomenici na Kosovu ostanu na UNESCO listi svetske baštine u opasnosti. Savetnik predsednika Privredne komore Srbije Nenad Đurđević kaže za RTK 2 da inicijativa Otvoreni Balkan može biti prilika za Kosovo da reši probleme koje u oblasti privrede ima sa Srbijom. Sve je više onih koji svoje slobodno vreme provode na jezeru Gazivode nedaleko od Zubinog potoka. O tome svedoče kupači i ribolovci koji su osveženje usled visokih temperatura potražili upravo na ovom mestu. Nakon više satnih zadržavanja na Merdaru, situacija je normalizovana. Prema informacijama sa sajta Ministarstva unutrašnjih poslova, trenutno se za izlaz i ulaz